Магдалина, чао. Чао. Pa ćemo da pokažemo kako smo napravili naše veliko jaje. Ajde, šta nam je potrebno? Potrebno je prvo čokolada za kuvanje, jedno 500 grama, jedan balon i jedan špric. Onda balon umočimo u vodu, malo ga properemo, a zatim ga fenom prosušimo. Onda ga fenom malo prosušimo. Tako. A sada uzmemo i izlomimo čokoladu. I stavimo da se topi. Stavimo čokoladu. Tako, Bubu, ali pomažeš ti? Pomaže. Stavimo čokoladu da se otopi. Čokolada je počela da se topi. Još malo i bit će gotovo. Sada bi trebalo da čokolada uđe u balon. Ali čokolada ne sme da bude mnogo vruća, da balon ne bi pukao, a ne sme da bude ni mnogo hladna, da se ne bi stegla. I sada se tako čokolada ubacuje u balon. Do kraja. Nastavljamo da ubacujemo čokoladu u balon. Evo, poslednji deo ubrizgavamo čokolade. I kad ovo ubrizgamo, vežemo balon. Sada vežemo balon. I sada treba onako da se razvuče po cijelom balonu. Da. Da. Ovako. Evo, razvukli smo čokoladu po cijelom balonu. Jeste, bebo. Kaki balon.